Was? Šta želimo? Gesundheit, Liebe, Erfolg und Glück und alle Kinder. I svoj deci šta želimo? Gute Noten. Tako je, gute Noten. Dobre ocene. Njima je Božić 2 nedelje ranije u odnosu na naš. Znači nama je 7. januara, a njima je 25. decembra. Zato su oni sada u Nemačkoj i u tim zemljama takođe koje spadaju u katoličke zemlje gde se govori nemački, u Austriji, u delu Švajcarske, pričali smo o tome. Oni su sada na raspustu, to jest na prazničnom odmoru. Imaju one slobodne dane vezane za praznik. Jer i oni slave Novu godinu, ali primetili ste to po filmovima i serijama, sigurno gledate one američke na Nickelodeonu, na ne znam, kanalima koje vi pratite, tim dečijim. Primetili ste da kada oni slave te praznike, njime u stvari Božić važniji, Weihnachten. Božić im je važniji od Nove godine. Nova godina im je tek neki usput praznik. Za Aleksinac.net govori nastavnica nemačkog jezika Jelena Radivojević u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Žitkovcu. Nastavnice, guten tag, danas smo prisustvovali na vašem času. Kako je ovo čas bio, šta ste danas radili na času? Guten tag und willkommen, dobar dan i dobrodošli. Drago mi je što ste došli na naš čas danas, što ste pokazali interesovanje za uvođenje nemačkog jezika u našu školu. Danas smo na času radili lekciju o Božiću i Novoj godini s obzirom na predstojeće praznike. Kao što znate, kod nas u školi se nemački jezik radi i uči od ove školske godine. Do sada je bio samo ruski jezik. S obzirom na to da se javila potreba za učenjem nemačkog jezika, škola je ove godine napravila anketu, bilo je zainteresovanih đaka i krenulo se, rekli bismo, ovo je eksperimentalna godina, tako da su učenici 5. razreda krenuli na nastavu nemačkog jezika. Nemački jezik na teritoriji opštine Aleksinac samo postoji u školi u Žitkovcu. Kakvo je interesovanje, jer deca vole nemački jezik? Pa, kao što ste verovatno mogli i da vidite, deci je zaista zabavno, to im je nešto novo, nisu imali prilike do sada da čuju negde. Uglavnom, sve što čuju, sve što vide, to je engleski jezik i onda im je nemački zanimljiv, neobičan im je što se tiče izgovora i tako da su dosta aktivni, zaista su zainteresovani, lepo rade, mogu samo da ih pohvalim. Nadam se da će tako i ostati. Dobio sam informacije da se nemački jezik isto uči u ovoj školi pre 35 godina, 40. Evo, ponovo od školske 2020-2023. Ja vam se zahvaljujem. Iduće godine, naravno, ovo je odeljenje 5. razreda, iduće godine, naravno, slede novo odeljenje. Tako je, ovo odeljenje nastavlja dalje da radi sledeće školske godine, a pretpostavljam da će i naredne godine biti dosta interesovanja za nemački jezik u sledećoj generacija sledećih učenika 5. razreda. Nastavnice, ali možete na nemačkom svim našim gledalcima da poželite srećnu Novu godinu? Naravno. Ich wünsche euch Gesundheit, Erfolg, Liebe, Geld und Glück. Auf Wiedersehen! Danke, danke, auf Wiedersehen!